Dobro veče i veliki pozdrav svima. Dobro veče, Srđane. Dobro veče. Kako je? Evo. Evo, a? Dugo nas nije bilo, nije bilo ni nekog razloga. Pa, otprilike tako. Ajde sada, što se kaže, da valjda da ne mračimo odmah na početku, ali malo toga svetlog ima što se dešavalo u prethodnim mesecima, je li tako? Baš malo svetlo. To smo nešto pominjali malo pre. Ja ne znam zaista sad na prste jedne ruke da nabrojimo što se tiče kompletnog sporta srpskog, a kad bi ono što je na marginama izbacili, ne znam ni da li bi šta mogli vredno pomenuti. Da. A kao šlag na tortu došla je danas ova sramota iz Lisabona i ja zaista ne znam kuda ide srpski fudbal, meni apsolutno ništa nije jasno. Nije ni meni, da. Apsolutno, meni je kristalno čisto šta se dešava u državi i šta je i kako je, ali ovo da ovako dođu u situaciju da se ovo radi sa reprezentacijom, ti i ja, znaš koliko smo pričali pozitivno i o Veljku i o njegovom povratku i to, ali isto nam je tako toliko sumnjivo bilo šta će on u ovom trenutku i na koji način i šta, ali izgleda da si on savršeno uklopi u aktuelni trenutak. M saveza, M države, M kompletnog života u Srbiji. Meni su neverovatne stvari. Mi smo imali, evo za ove koji su, ajde kažemo, nisu možda ni pratili toliko detaljno, bio je plan da igramo krajem marta jedan turnir dole u Kataru, u Dohi. Trebalo bude u Katar, Saudijska Arabija i još par reprezentacija neke koje bi čak, ajde kažeš, bile i malo jače. Sve u svemu, ajde kao neka ne toliko loša provera, jedni i drugi oni igraju na svetskom prvenstvu i to je kao neki uvod, pa bi onda došli sad na ovo neke junske utakmice koje tad još nisu bile dogovorene. Međutim, onda se desilo ono sve što se desilo tamo u zalivu i propala je ta ideja u turniru. Skoro pa smo bili rezervisali već da odemo u Dohu ponovo, jer to je moglo, kažem, da bude interesantno i malo da se vidi, naravno, kakva je tačna atmosfera i šta se tačno dešava i kako Veljko to i igrači i sve ostalo. I drugo, ono što je bilo bitno tada, to je naravno u sred sezone, a opet još uvek u onom prozoru za reprezentacije, tako da bi trebalo manje više svi igrači da su se tada odazvali. Međutim, eto, to nije prošlo, zbog svega toga što se dešavalo, i onda su ostao je ovaj termin u junu. Sad evo, Srki, ti meni reci, ajde Meksiko još nekako, ali i o tome ćemo da pričamo, ali Zeleno-Rtska ostrva, ja se slažem da oni igraju ove godine na svetskom prvenstvu, ali čemu to služi, brate, evo, ajde. Igra i Kurosao, igra i 46 selekcije igra da nema Srbiji. Sad, ovo prvo se bila gurnuo onaj spin da će nam protivnik biti Argentina. To je izgleda samo bilo kod nas u medijima, to nigde na svetu niko nije objavio. Tražili smo, znači, sam. I brže bolje je to demantovano prvo iz Argentine kad su oni objavili da će ići da Island, da će da im bude protivnik ili ne znam ko više liči na te ekipe s kojima igraju. I pojavilo se Zeleno-Rtska ostrva. Znači, došli smo u situaciji da srpski fudbal testira Zeleno-Rtska ostrva za svjetsko prvenstvo. Neverovatno. Znači, prva. Onda si došao u situaciju da Veljkova prva rečenica poslije martovskih utakmica bude da se nada da će mu se svi ovi momci koji su odozvati u junu. Da će biti svi odazvati, da će doći svi tu u junu. Već tada je bilo jasno kako teče sezona i šta se dešava. Da neće svi doći. Da neće svi doći. Čime tada je već bilo jasno. Znači, sat vremena poslije te čudne utakmice sa Arabijom. I onda dođeš u ovu situaciju da ti Zeleno-Rtska ostrva metnu 3 komada, da se obruka 20 momaka koji su tu došli silom prilike. Samo malo, molim te. Jovana, ajde kod me, ajde molim te. Evo i Jovana, ima nešto da kaže, pa izvinim. Pa dobro, sad ona je stručnjak, to da uskoči. Kako pored tebe prati sporta više nego bilo koje dete drugo. Taman tako.
Ne znam. Mislim, I, da, tu smo stali sa pozivima i jeli ko se odazvao i ko je došao. I onda je došao u situaciju što kažeš ti danas, tu se možda i naslutio danas neki kvalitet kod nas. Tu se možda i naslutio neki kvalitet, ali to je toliko loše bilo, toliko bez žara, toliko bez energije. Kao da ih je neko bičem naterao da istrče u 90 minuta, sad ih opet čeka put do Mexico City-a, sad će i tu biti priče, put, te ovo, te ono, doće tamo 5 dana uoči starta svetskog prvenstva, igraće sa domaćinom koji igra tu prvu utakmicu 11. koji će sigurno želeti da podgreje atmosferu nekom dobrom utakmicom i ubedljivom pobedom. Zaista mi nije jasno kuda sve ovo ide. Da, ja moram samo još da napomenem jednu stvar, ako sam dobro informisan, da ne kažem da sam pročitao, naravno da sam kopao, mi igramo u Toluki. Ti znaš za Deportivo Toluku i to sve. I to je njihov stadion tamo, koji ima 30.000, koji nazivaju isto i bombonjera, baš zato što je u onom stilu. Kao engleski stadion, onako, 4 tribine, onako, sve uz teren i to sve. Problem je sledeći. Toluka je na 2700 metara nadmorske visine. Znači, skoro 3000 metara nadmorske visine. To šta će da bude, a verujem da jeste, mislim, nisam baš neupućen, jeli, put do tamo, ti si već u Lisabonu, jeli, ajde, pa ideš iz Lisabona onamo, letiš. Ne znam da lete direktno iz Lisabona ili lete za Madrid, pa iz Madrida za Mexico City. Dobro, ja mislim, uglavnom se ne vraćaju za Beograd. Ne vraćaju se za Beograd. Dođeš tamo na 3000 metara nadmorske visine. Pa, brate, to će tek da bude raspad. Na noge domaćinu svetskog na noge 11. juna sa Južnom Afrikom. Tako je. Znači, bukvalno ovo je njima zadnja pripremna. Ja verujem da su oni u Toluki već. Jedan od razloga je upravo ta nadmorska visina. Ti znaš kako je ono nekad, što se kaže, bilo i kako se radilo. Odeš na pripreme na planinu, onda se spustiš dole i ti si napucan sa crvenim krvnim zrncima i sve. Moramo biti svesni da će Meksikanci sve uraditi da podignu atmosferu. Naravno. Da dovedu, da im bude 100.000 na otvaranju, da budu... Tako je. Jedna od stvari isto za Toluku je što je Toluka ima najveću posetu u Meksiku. Tamo je stadion 95% pun non stop. Jeste da je 30.000, znači nije 50.000 ili 100.000, ali je mali stadion, zamislite engleski stadion od 30.000 koji je napakovan da puca. I pošto je stalno pun, doći će sigurno i da gledaju svoju reprezentaciju pred svetsko prvenstvo, koji igraju 6 dana kasnije. Pa samo vidi danas kako je ličilo ovih 3-4 hiljade ovih devojaka i momaka na tribinama sa plavim zastavom, sa ovo. Ambijent koji... Izvini, ambijent super. Za njih, pa da. Ljudi se sigurno neće obrukati na svetskom. Ne kažem da će možda proći prvu rundu, ali imaju neki kvalitet. U stvari stoje na terenu. Mi možemo da im zavidimo kako stoje na terenu. Video si i sam. Šta smo mogli da uradimo? Imali smo par šansi. Prvo što oni imaju grupu Španija, Urugvaj i Saudijska Arabija. Znači oni realno mogu Saudijsku Arabiju da dobiju, mogu da se tuku i sa Urugvajem. Vidjet ćemo kakav će Urugvaj da bude. To je onih 8 trećih koji će da prođu dalje, koji su jednu ubedljivu pobedu nad Arapima mogu da se nadaju da... Znaš šta bi za njih značilo da prođu u grupu? Evo, danas smo ih videli. Oni, brate, stoje se vidio kontre kako igraju. Znači, to je... Svesti su... Znači, ovo... Znači, ja samo da kažem, izvini, kad je počela utakmica, kad su izašli na teren, znači, sad gledam i matori svi, ajde da se ne lažem. Znači, stariji su od nas, pitanje po krštenicama koliko stvarno godine imaju. Baš onako stariji tim, starije ekipe. I ja kad sam ih video na početku, rekao, brate, mislim, ovi ne mogu deći, oni sad tu sa nama da se nose i da trče. Kad eto kako je krenulo, šta je, 10. 11. minut, zvekete, brate, kontrica, okrenu se, gol, izvolite, doviđenje. Verovatno kako je prošao pored Pavlović, po krilu, mislim. Ne znam. Da je onako vrati, još se sudariš dvice, ja rekao... Jeste, da, ovaj mu uzeo kao loptu, oteo, ja rekao, gotovo, nema, ajde, dobro je.
kad ono, eto, malo je bilo bolje u drugom poluvremenu, se ne lažemo, ali glavni problem je taj što, evo ti, ti opet dolaziš u te, meni nije jasno, savez kao savez, da ti dogovaraš ove utakmice u junu, kada su ti ljudi već otišli na odmor i realno gledano ne interesuje ih reprezentacije, nemoj da se lažemo. Selektor im kaže, nadam se da ću ih imati sve u junu, da me niko neće... Pa ja sam mogao da mu kažem da neće niko da dođe. Mislim, to mu glavna izjava bila, to je bila suština konferencije poslije Arabije, suština. Pa ja sam mogao da mu kažem da nema ništa od toga. Alo, o čemu pričamo, bre čoveče? Ko će ti dođe, bre, u junu, da ide, da putuje za Meksiko još? Ma daj. Aj kao Lisabon, možda da je jedna utakmica, pa kao ajde. Mada i to Zelenoretska ostrava. Ko bi rekao bi, ma pali, bre. Neverovatno. Znali smo da ćemo biti nekome sparing partner koji će igra, jer relativno smo još i dalje na glasu što se tiče fudbala, relativno još i dalje na neku istoriju. Znam, Srki, ali sjeti se sa kim smo igrali ne tako davno. Znači, bila je Nemačka, bila je, Nigerija, bilo je, znaš, ozbiljne reprezentacije su bile, bre čovječe. Bio si ti ozbiljan, više nisi ozbiljan. Daleko si od ozbiljnosti. Jeste. Evo, neko je pitao isto pre za komentar o Andreju Iliću i što se nije odazvao. Napadač Union Berlina, ja sam ga spominjao još prošle godine, on je došao iz Letonije u Union Berlin. Oni su ga kupili zato što je sjajno igrao i ovamo je dobar u Unionu i sve. Bio je na širem spisku, a onda se pojavila informacija da je bio ovde na protestima ili da je šerovo slike sa protesta, kako već, pa se pojavila informacija da ga Paunović zbog toga nije zvao, odnosno ne Paunović možda kao Paunović, nego Savez jednostavno da ga je precrtao. Zvanična informacija koju Paunović dao, on je čak pročitao njegovu poruku da mu se Ilić javio i da je rekao da ne može da igra zato što mu se 30. maja ženi brat, da je imao napornu sezonu i da hoće se odmori i da neće dolaziti i eto, to je da kažem zvanično što je Paunović rekao i dodao je samo da se bavi fudbalom, mislim Paunović, i da ga ne interesuju drugi konteksti i da ne zna za drugi kontekst osim ovoga što je pročitao njegovu poruku i rekao da je to. Sad, šta je istina i u svemu tome, u to, mislim, ni ne mogu da ulazim, nemamo od Ilića samo komentara, ne verujem ni da bi on rekao, eto, kao što je rekao u toj poruci Veljku Paunoviću, da je u pitanju, eto, svadba brata, naravno želi da bude tu i to je bilo juče, ne bi ni mogao da dođe na utakmicu. Kult reprezentacije, to smo pričali o toj temi naširoko i nadugačko. Kult reprezentacije je totalno izgubljen, totalno uništen. Godine i godine ove zadnje pod Pixijem, pod ovakvim savezom, pod ovakvom, kult je uništen. Kult reprezentacije, ti to znaš i bolje nego ja, je u košarci uništen. Ne postoji ni u košarci više to. Kult reprezentacije, pogrešni ljudi hoće da unište i u vaterpolu. Pričajući gadosti takve o olimpijskim i evropskim šampionima, ljudi koji su došli na rukovodeća mesta u Srpskom savezu. Znači, ako jedan čovjek za mesto predsjednika olimpijskog komiteta dobije koliko, 70, 150, koliko je dobio glasova prema 0, da niko nije ni uzdržan. Pa nije ni imao protiv kandidata. On je bio jedini kandidat. Ni onaj Kim Jong-un, ni on to ne radi kad su oni u pitanju. Tako da, ništa čudno u tom obrazloženju Andreja Ilića, imao je napornu sezonu u Bundesligi, ženi mu se brat, kult reprezentacije, daći nam Zelenoretska ostrava 3 komada, za sljedeći spisak kako me zoveš, ako me ne zoveš nekako i gotovo, imam ugovor tamo i gotovo. Evo, kaže, what the fuck man, provjerajte da li ima prvo brata. Sad stvarno, evo, kažem, ja ne znam da li ima brata i da mu je brat, da li je brat od strica ili ne znam šta, da ne ulazimo u tu priču. Ovo je ono što je preneo Paunović direktno na konferenciji za medije, izvadio telefon, pročitao poruku i kao, evo, to je on rekao i to je to. Sad, ajde
da ne ulazimo u tu diskusiju. Naše je, što se kaže, eto, da prenesemo informaciju iz jedne i iz druge strane. A ovo je ono što je Paunović rekao. A ako hoće Ilić da nam se javi, nek se javi i nek iskomentariše sa svoje strane. To je druga stvar, što je on spada u tu neku grupu igrača koji bi trebao u ovakvim utakmicama da se nametne i da bude jedan od prvih izbora Veljka u narednom periodu. To je problem, što je on u takvoj nekoj grupi igrača. Jeste, ali Srke, evo ti danas, mi smo gledali... Mi opet vrati posle ove dve utakmice, da će pa on doći u septembru već kad krenu takmičenje u Lige nacija i opet će da vrati onih 10 kojih nije bilo danas. Upravo sam to te da kažem. Šta smo mi danas videli, majke ti? Evo ti, ko se nametnuo danas? Evo ja prvi da kažem koji jako cenim Živkovića, koji je danas bio kapiten. Ja moram da kažem, Živković danas je odigrao pod jedan loše, pod dva užasnu nervozu na teren. Zašto? Šta se dešavalo? Meni nije jasno. Video sam da su ga tukli odmah na početku, sve to stoji. Ali, brate, nemaš, ti si kapiten reprezentacije, evo, u odsustvu ovih drugih, tebi je data traka, dugo je u reprezentaciji, da se ne lažemo, znači nije on neiskusan. Ne možeš sebi dozvoljavati, brate, onako da se svađaš sa sudijom, da se svađaš sa ovima iz Zelenorodskih ostrva, se svađaš sa svim. Čekaj, bre, jebo. Stani malo, ti si tu ono da spustiš loptu na zemlju. Znaš, a ne da on malte najviše divlja na terenu. A ništa nije uradio. Ništa nije uradio. Dobro, nismo generalno ništa uradili. Imali smo 1,5 šansu. Malo ovo u drugom poluvremenu, kao kad je nešto bilo kao malo ozbiljnije, pa neke 2 poluprilike, Štulić, pa da, i Lučiće, jest, da. Ali, znaš, premalo je to za Zelenorodska ostrva. Premalo. Ne, došli smo u situaciju zaista da kompletan sistem je urušen, da, ako i postojao sistem, ja i ne znam, tu nije ni postojao sistem, to ono što smo imali neki optimizam da Veljko to može promeniti, Veljko izgleda tu snagu nema, on se izgleda savršeno uklopio u sve to i mnogo težak posao, pogotovo što će i kvalifikacije i ta Liga nacija biti mnogo teški, da je bilo sreće da se ispalo u tu grupu B pa kroz tu Ligu nacija da se pokuša doći do nekih kvalifikacija, ovako teško, jako teško. Evo, kaže Goran Hamidović, kaže, Srki, brate, grešiš, neće mu se više odazvati ni Pavlović, ni Živković, ovo je krah. Hoće, vjerovatno, imamo i te neke interesantne utakmice u Ligi nacija kući, ali je problem opet gde će te kući utakmice biti igrane. Da li će opet to biti gurnuto neće u Zaječar, u Loznicu, u Bor, pitaj Boga, u Leskovac. Kako će se to odnositi, to ne znam. Ne znam, mislim, meni je ono što je indikativno bilo je da su bili, da kažem, idealni uslovi za igru, stvarno danas, možda malo toplije, ali ajde, leto je, mislim, ništa neobično, nije bilo pretoplo, inače u Lisabonu nije nikad baš pakao, skoro nikad, danas nije bio pakao, idealni uslovi za igru, dobar teren, eto što kažeš, atmosfera koju su napravili ovi, igraš pre nekim ljudima, igraš protiv reprezentacije koja na kraju kakva je takva, ali ide na svetsko prvenstvo. Znači imaš sve one elemente, priča sad o ovim drugim igračima, sve elemente da se na taj način nametneš. Jeli? Znači čeka nas Liga A, nacija, velike utakmice da kažeš protiv velikih protivnika i to ti je prilika da pokažeš nešto, pa možda i da zacementiraš mesto u ekipi i da budeš tu od septembra. Niko ništa nije pokazao, evo, nema, znači nikoga da izdvojiš. Kao da nikome nije stalo da igra, eto, kao da nisam primetio, kao da niko u sebi ne nosi daj da igram, da izborim poziciju, nego boli me briga, hoće li me zvati sljedeći put, neće li me zvati, eto. Jest, bukvalno tako. I sad, je li to zbog Saveza, je li to zbog Veljka, je li to zbog situacije u zemlji, je li to zbog... Ne znam, brate, kako ti onda, što si dolazio? Bukvalno, što si dolazio? Ako ti je takav stav i ako ti je takav odnos prema igri i prema na kraju krajeva sa igračima i na terenu, što si dolazio?
Što nisi ti rekao, imam svadbu, ne mogu, šta god. Boli me zadnja loža, pa ti dokazuj, brate, da me ne boli ili šta već. Ne znam, šta je sa Milenkovićem, ovo pitaju. Da, reci, izvini. Ne, vidim da već pitaju i za Partizan ljudi, da ne zaboravimo samo to, ima i tu dobra priča za sutra. Mislim, ništa senzacionalno, ali ima priča koja treba da razotkrije sve, mislim. Ja sam i onda kad su došli ovi rekao, ne daj Bože da mi prođe kroz glavu da Bog da se vratio Vazura, a čini mi se da će mnogi zažaliti, a to je bilo najveće dno fudbalskog kluba Partizan kad je on bio. A evo onda možeš misliti sa šta se dogodilo. Ali Milenkovića nije bilo da je tražio da se odmori, da imao je i on sezonu 80 utakmica. Koliko je igrao Nottingham Forest ove godine? Jeste, igrali su do polufinala ovoga i ovamo sve, tako da... Da, imao je i on masu utakmica. Ajde, on je tu i najmanje diskutabilan. Ima tu igrača koji igraju po nekim ovim manjim ligama, manje zahtjevnim i to, a nisu se odazvali, nisu došli. Tako da... Ne može, znaš, tebi, ovo što si ti rekao, ovo su ti utakmice gde ti sebi treba da izboriš mesto u reprezentaciji od septembra, ako ti se uopšte igra. Ono što ja vidim je da se ljudi... Tako, nikome se ne... Ljudi su se... Kao da je došlo njih 10-15 tu, da bi upisali jedan da bi sad imali, znaš, ono pravilo za Premier ligu da moraš imati... Da, kao za reprezentaciju moraš da imaš nastupe. Zato se oglasio ovaj jedan, kako on sebe zove, Mesija srpskog fudbala, nije, kako je ono rekao? Zato se on oglasio neki dan sa kritikom Paunovićem i zato on traži da igraju ovi koji su na izlaznim vratima, da bi digao broj utakmica, da bi bio siguran da će taj mali imati dozvolu za Premier ligu ako završi transfer tamo gde najavljuju da ga završava. Tako da... Znam, ali strašno ako smo došli tu. Drugo, evo, neko je spomenuo isto, Avdo Mahmutović kaže, nekim pokažu snimak utakmice Bosna i Italija kako se gine za državu. I činjenica. Brate, to je baraž da su oni imali promil šanse na kladionicama i generalno ovako. Izginuli ljudi. Izginuli. Ono što su oni uradili protiv Velsa tamo i protiv... Uključujući i ovog Džeka od 40 ljeta, jeli? Pa čekaj, bre, jel? Ih je odveo na svjetsko. Znaš, pa kako oni mogu, bre, evo, sa kojom ekipom isto, ajde, daj mi 3 igrača koji su, onako da kažeš, malo istaknuti, ovo ostalo sve... Neću da kažem anonimusi, daleko bilo. Prvo su imali grupu težu nego mi, komad težu nego mi su imali, prvo grupu. A onda su imali baraž neverovatno težak. Ja se ne slažem, evo gore kaže Žarko Topalović, kaže ljudi nije da im se ne igra, ne znaju bolje, nema kvaliteta. Ja uopšte nisam ubeđen u to. Oni danas nikakvu želju nisu pokazali. Nikakvu želju ni jednog trenutka. No nije da nemaju kvalitet, imaju kvalitet. Ovaj standardan štoper u Milanu cijelu sezonu, ljudi, nemojmo pričati. Ne bi igrao kod Alegrija cijelu sezonu da nema neki kvalitet. Jeste, i to nije jedan naš. Ovaj mali Živković je kapiten Pauka. Jeste. Ovome Stojkovu, ja ne znam, pišu, ja nisam toliko ga pratio uživo gledao, ali ovo što gdje god bi kliknuo i video otvorio mediji, Maradona. Ma ne, nego što jeste. Mislim, nemoj da se lažemo. Jeste, imaš kvalitet. Ovaj mali Stanković, ne govorim. Ima odličnu sezonu. Sjajnu sezonu, pa da. Znaš, i to u evropskom takmičenju isto. Znači, znaš, nije to ono fazonu je igrao, znaš, po Belgiji tam. Čekaj, nije to. Znaš, Eraković, ne znam, to što si rekao mali Stanković, Birmančević isto. Pa čekaj, bre, čoveče, kako, šta pričaš? Znaš, nije, to su igrači koji su eto da kažeš, dokazani su tokom sezone. Zato nema želje, bre, niko potrčao nije, bre, daj, nemoj se lažem. Ti možeš biti van forme, možeš biti umora, možeš sve, ali si obuko taj dres, nećeš igra više od 50-60 minuta danas, 70. Daj, izgini barem nešto da kaže, evo ga, ostavio je znoj, posljednju kap, nije moglo i gotovo.
ne znam. Neko spominje Sve Vlaho. u svemu katastrofalan posao čeka ovoga, užasno težak. Ja ne vidim kako se iz ovoga svega može izaći bez kompletne promjene sistema i funkcionisanja, a da ne govorimo o kadrovskoj politici Saveza, ljudi koji treba tamo da dođu, da pokušaju da to nešto promene, jer ovo je bukvalno od temelja se mora sve menjati. Žrtvovati jedno takmičenje, može žrtvovati 2 takmičenja, 3 takmičenja, ali izaći na zelenu granu nekako. Ovako s ovim, ovo je sve više i više u kanalu. Ne znam, evo kaže, ko je rekao, Budislav Buda, kaže, ako treba nekog da uopšte pitaš jel ti se igra ili ne za repku, onda bolje ni da je nema. Kult repke ne postoji, odatle sve kreće. A znam, nego što se... Ne postoji, izgubilo se, evo što kaže Srki, izgubilo se i u košarci, izgubilo se... Da si mnogo i svjetski, i olimpijski, i evropski šampion, a ne ovo gde je pitanje da li vamo da, eto. Znaš, a ovo što kažu drugi, evo Klempo Ajšin, kaže mi treba jednom sebi da priznamo da nemamo igrače za ozbiljne stvari. Alo, ne mislim ja da mi budemo prvaci sveta. Nažalost, mada evo ti Maroko, evo ti Hrvatska, da ne idemo dalje. Znaš, pa ajde, nisu prvaci sveta, ali su blizu. Ali čovječe, da ti ne možeš protiv Zelenorodskih ostrava da igraš 1-1, 0-0, pa daj. Znaš, nije to, kaže, nemamo igrače za ozbiljne stvari, pa ne tražim ja da pobedimo ne znam koga. Na ovo svetsko ćeš vidjeti još neke niže plasirane ekipe na toj FIFA rang listi kako ginu i koji će doći do nekih senzacija i do rezultata i do plasmana u naredni krug i tako. Jeste, evo ja sam bio jesenas na Wembley kad smo igrali sa Englezima prijateljsku. Znači, izgubili smo, koliko je bilo 2-0, ali brate, to je bila neka malo drugačija igra od ovoga. Mi smo imali i par šansi, mogli smo da damo realnih šansi, mogli smo da damo gol, mogli smo i da prijemo još 2, ali dobro, to je Engleska. A si izgubio 2-0 na Wembleyu. Kako izgubiš 3-0, brate, od Zelenorodskih ostrava, alo? Okej, to je zato što nije taj sastav koji igra u Londonu, igrao danas. Ali čekaj bre, pa, znaš, gde je to zalaganje? Ovi što su danas istrčali protiv Zelenorodskih ostrava su imali, kako bi rekao, adekvatnog rivala da pokažu šta znaju. Upravo to. Pa eto, protiv Nemaca, pa da kaže, Nemci nas ne gazili. Kažeš, nemamo kvalitet. Pa, idu formu, ovo ono, nego si, tako da... Ne može, brate, naš drud, totalno nezainteresovanost, uopšte nije u kvalitetu pitanje. Oni da ginu, alo bre, pa setite se Gruzije na Euro. Koji oni kvalitet imaju? Šta hoćeš da kažeš da su bolji, evo, od ovih današnjih igrača? Naših koji su bili na terenu, da je Gruzija tad bila bolja. Ili da su bolji igrači. Nisu, brate, bolji igrači nikako. Kad skupiš sve na gomilu. I manje iskustva imaju, i evropskih utakmica, i velikih utakmica i svega. Ali, brate, grizu oni, izgrizoše na onom terenu, preoraše, što kažu, teren. A ovi naši danas... A da... Poenta u tome da nije do kvaliteta. To kvalitet ti kad odeš na taj neki viši nivo, u onaj gornji dom i to. Ali Zelenorodska ostrava, ma daj, brate, kakav kvalitet. O čemu pričamo, bre, čovjek ova igra u Milanu, bre, jebote, igra Ligu šampiona, igra ove derbije tamo sa Juventusom, sa Interom, sa... Čekaj, bre. I sad kao nema kvalitet. A svake nedelje klanje. Na nož. Pa da. Nema da možeš da kažeš, malo ću ovo sad kalkulisa nešto, nema kakvi. Ne može, bre, ne može se poredi. Nažalost, malo imamo igrača u takvim klubovima, ali... Pazi, svestan sam ja, Srki, svestan sam ja da mi imamo manje igrača nego što smo imali pre, ne znam, 10, a da ne pričam pre 20 godina, u top klubovima, na top pozicijama, u prvoj postavi zakucani i tako dalje. To su bili igrači koji su bili ključni, jeli, u svojim timovima. Tu nema dileme. Ne znam, eto ti od Krstajića i Vidića posle i ne znam ovog i ono, da ne idemo sad nazad na Mijatovića i koga već. Znaš, Jugovića i šta ti ja znam. Ali ti možeš i ovo malo da odeš nazad, 10 godina nazad, pa si imao mnogo više igrača po tim jačim evropskim ekipama koji su bili, ono da kažeš, ključni.
Ja se slažem da ih mi sad nemamo. Ili da ih je malo, dvojica, trojica, to je to. Čekaj čoveče, bre, Zelenorodska ostrva, alo, bre, o čemu pričam? Kakav bre Zelenorodska ostrva? Mislim, svaka njima čast. Kaže, evo Žarko Topalović, kaže, gde igraju naši? Na tribinama ili su trećerazredni klubovi? Slažem se ja da je kvalitet taj opao, to mi vidimo. Jasno je, ti nemaš više... Ljudi, shvatite jednu stvar, mi smo išli bre kod ovih svih ko igra, gde igra po Evropi, jel tako je, se išlo na utakmice i pratiš ovoga i znaš šta je bilo danas i to ti nemaš više koga da zoveš. Nema ni ovi, danas što su igrali protiv nas, ne igraju Aco za Arsenal i za... To je poenta, tako je. City United, nego igraju za Metz ili ne znam nija za koga u Francusku, nisam ispratio sve ovo. Upravo je to poenta. Glupo je i to da pričamo kao neko opravdanje. Znaš, sad spominjemo kao, znaš, kao pa oni, znaš, kao nisu naši igrači kao što su bili pre. Pa nisu, brate, ali nisu igrali protiv Španije, jebo. Igrali protiv Zelenorodskih ostrva, daj bre, mislim, strašno. Strašno. Drugo, uopšte ta volja, želja, znaš, da se vidi nešto na terenu, brate, stani malo na loptu, daj neku kombinaciju, nešto odradi, potrči malo, stigni, ništa. Malo prije smo pomenuli onu Bosnu. Bosna je otišla na svjetsko srce. Otišla je... Da, ne kvalitetom. Jedini kvalitet Bosne u dva baraža je bila borbenost do krajnjih granica. Tako je. I otišli su. Tačno. Znali su dati 5 penala kad je trebalo i aj zdravo, doviđenja, prijatno. Imali su viziju kako mogu proći. To je to, da izdrže 0-0, 1-1, 2-2 i pa ćemo probati na penale, ako pogodimo svih 5, otismo. I tako to se i dogodilo. Evo sad kaže Predrag Stambolić, šta smo uradili sa tim istim Vidićem i Krstajićem, šta je uradila reprezentacija? Bili smo na svjetskom, gdje je bilo 48, nego ih je bilo koliko? 24. Da. Znači, to imaš, ako ništa drugo, plasirao si se. Primili smo 6 od malog Mesija, ali jebi ga, 6. Dobro, i tu se povredio Vidić i svašta je bilo tu. Se dešavalo sve prije toga. I svađe, i ovo, i ono, i Kežvan, i sve znamo to. Mislim, sada ne ponavljamo taj istorijat. Hoću da kažem da, ako ništa drugo, bio si u tom društvu najboljih. Ja stalno pričao sam baš i sa kolegama iz Bosne, znaš, i oni znaju koliko je bitno da si tamo. Koliko znači u stvari kad se ti plasiraš. Bukvalno. Dočekaju te, brate, svi. Svi te čekaju. Imaju realnu šansu da prođu krug. A to je posebna priča. Ne vidim da bi oni možda mogli da zapnu za Katar. Pa pazi, realno bi imali i mi da smo se plasirali i da smo ušli u tako neku grupu. Realno, možda imaš jednu jaču reprezentaciju i ti si drugi i ideš dalje. Da ne pričam da si najbolji treći, među tim najboljim treći. Znači, realno bi ti bilo da prođeš. A šta vredi kad nisi ni otišao? Nego ovo što kaže, znaš, to kao neće niko igrati od ovih od septembra u Ligi nacije. Pa slažem se, ali šta si onda radio ovde? Drugo, neće... Ja mislim da je na tim pregovorima Veljka neko debelo prevaži. Ja mislim da je Veljko prvo što je tražio da bude autonoman u tom radu, a od te biranju, da. Mislim da nema ništa, jer je možda već poslije par mjeseci se uvidio ko je zaista, ko vodi savez, ko iz koje kuhinje ide savez, ko su potrčci čiji u tom savezu i ko bukvalno vodi sve. Tako da je to njega izgleda neko i prevario sa te strane. Jer ja ne vjerujem da je imao pravu sliku da bi on došao i prihvatio to. Bravo. Drugo, i on se izgleda počeo sad malo da se gubi u svemu ovome, jer zaista ni on, ja mislim, nije očekivao da će doći do takvog odnosa samih igrača prema reprezentaciji. Prema reprezentaciji i prema njemu, da se nalažemo. I prema njemu. Evo, kaže Lazar Čujić, novinari su krivi za sve. Kao i uvek. Takva je trenutna medijska slika sportska u Srbiji, nije daleko od te konstatacije. To jest. Ali nisu za sve krivi sigurno. Tako da što se tiče reprezentacije, crni dani tek prestoje, ja mislim. Crni su bili iza nas, a da mislim da crni tek prestoje. Utakmica sa Meksikom je inače 5. juna ujutru u 4.
4:45, da kažemo, 4. u noć, odnosno 5. rano ujutru, u 4 po našem vremenu. Jasno vam je ko će to da gleda, niko neće ustajati u 4 da gleda, ajde, odgledat će se neki odloženi snimak posle, kako se to već kaže, pa da vidimo, ali ja se, eto, i zbog te nadmorske visine i Meksika kao Meksika i ovoga danas viđenog, ne nadam ničemu, apsolutno. Bojim se da će da bude to još jedan debakl i loše izdanje. Posle utakmice će svi u Meksiku, Ameriku i Kanadu, a mi ćemo iz Meksika kući. Jest, eto. Kao što je bilo u Brazilu, tako? Jest, 14. Da. Eto. Šta imamo dalje? Imamo košarku. Partizan, a? Skupštinu u kojoj se priča da bi mogla biti prelomna, da bi mogle te dve struje jedna drugu da nadvladaju. Nema tu nikakvog nadvlađivanja, nema tu ništa. To je sve došlo iz iste kuhinje. Samo je sad tu ostao problem što neko na jedan način radi, a drugi pokušava da to uradi nekako drugačije, više sportski, više ne mogu reći ni profesionalnije, ali više fudbalski. Eto. Peđa pokušava to da uradi više fudbalski, ovi drugi to pokušavaju nekim drugim načinom. Mislim, ne može mi niko reći da bolja varijanta za fudbalski klub Partizan da nije Peđa Mijatović od Milke Forca. To niko ne može da mi kaže, ili od Rasima Ljajića. Ali živimo u takvoj državi gde je to sve u Partizanu tako postavljeno da bi se taj klub, ja ne znam više šta, on je doveden do samog dna, ali i dalje se urušava, i dalje se to vodi kako ne treba. Ja ne mogu vjerovati, neki noć je bila gost i Sijac otvorio Pandorinu kutiju s ovim podcastima pre 5 godina, pa je posle tebe, evo sad plima, gdje god upališ, neko neđe nešto priča. Pa je bila i ona gost kod Mikli ili ne znam kod koga. I onda je ona objašnjavala da su oni imali plan da članove Skupštine pre ove sastanka sutra provedu kroz teleoptik, da im pokažu šta je sve nova uprava uradila. Gde je digla 2 WC-a, gde je uradila 5 redova tribina, da je stavljen novi, doćerano 5 kamiona peska, 10 kamiona betona i ovo i ono. Mislim, neverovatna stvar u trenutku kad Partizan ne može biti više ni drugi u ligi srpskoj, u trenutku kad Partizan ne može dočepati se četvrtfinala kupa srpskog, oni pričaju o 2 sobe, 2 apartmana i 5 redova tribina koji su pokrivene u telefonu. Znači, neverovatne stvari se pričaju. I sutra će na tom skupštini valjda je predviđeno da se posebno tajno glasa za 5 članova ovih upravnog odbora koji su. To je Milka, to je Rasim, to je Danko, to je Peđa i to je ovaj 5. Vojin Lazarević. Znači, valjda će ti delegati dobiti papire na kojima će da zaokruže i sad je tu s jedne strane borba da ovi sklone Peđu potpuno, a sa druge strane Peđina borba da pokuša da ostane tu i da pokuša da taj klub vodi drugačije nego kako to misle ovi koji su tu zajedno s njime, a eto, ispostavilo se da su u nekoj 2 struje, da su neke koje klub ne vode nigde, nego ga guraju još više u kanal. I za koju si ti struju, izvini? Pa ako treba birati između Milke Forca i Rasima Ljajića s jedne i sa druge strane Peđe Mijatovića, ja sam za Peđu Mijatovića. Mada i on imao do sad 10 grešaka kad je u pitanju neki svoji potezi koje je vuko ili neki istupi u medijima koje je pravio, ali ako pogledaš ovako, fudbalski, sportski, nekako mi je logičnije da budeš za Peđu nego da budeš za ovu drugu struju. Sad, ja mislim da Peđa tu većinu u Skupštini nema, da i oni ljudi koji će doći sutra na taj sastanak će biti već opredeljeni šta treba da urade i šta treba koga da zaokruže, tako da... Tako da će bude pedala, a? Da, verovatno će ili će biti pedala ili će
ovaj suncokret politički, kako ga zovu odavno, Rasim, da izađe na kraju pa da kaže nismo mi tu da jurimo njega, ali kao da hoće da mu stave do znanja gde mu je mesto ili ovo ili ono. Malo da se ograniči u tom u tom ovaj, razmahivanju svom, a? Da ta skupština, uglavnom to sam siguran, da ta skupština sutra neće donijeti ništa, ama baš ništa dobro Partizanu, a da će donijeti mnogo lošega, to sam 100% siguran. A dobro, šta se radi? Jer Partizan da su hteli u ovoj sezoni da urade više pogrešnih poteza što se tiče sportskog sektora, što se tiče trenera, što se tiče igre, što se tiče prelaznih rokova, ja mislim da ne bi uspio. Da su rekli, evo, koji im je konkurent, da ne pominjem sad komšije, eto, Vojvodini, da su rekli onome Zbiljiću, ajde ti vodi Partizan, mislim da ne bi toliko uradio korisnih poteza za svoju ekipu na uštrb Partizana koliko su oni uradili. Dobro, ovo Aleksandar Frik kaže, i to je činjenica, kaže, ne mogu da verujem da je čovjek bio sportski direktor Reala vis-a-vis ovoga što radi u Partizanu ili što je radio u Partizanu. Bio je u mnogo boljoj i svojoj ličnoj poziciji, a i veliki klub Real Madrid, mislim. Tako da čovjek je uradio u istoriji Real Madrida, vratio mu je olimpijsku, evropsku krunu posle 31 godine. Ne. Jednu godinu oni nisu bili evropski prvaci. I on je dao gol Juventusu za 1-0 i donio tu, mislim, ne da je ušao u istoriju, nego je ušao u 15 možda igrača u istoriji Reala, što je... Ne. Posle im se otvorilo, pa su u narednih, 20 godina bili 10 puta. Bukvalno, da, nanizali su ih, od toga, kako beše, 2 ili 3 godine za redom, ja mislim. Da, kad su očepili. A Mijat je doveden u Partizan jer je Rasimu Ljajiću trebao čovek zvučnog imena iza koga će se sakriti, koga će gurnuti u prvi plan, a onda radi iza njega ono što dobija naredbu, od koga dobija naredbu. I to je bila kompletna fizionomija novog tela. Drugo, oni su ušli i napravili skupštinu i sve to kako su ušli, mislim. Tu nema legalnosti nikakve, nije bilo legitimiteta, nije bilo... I vidiš, ja tek sad neki dan sam čitao kako su članovi skupštine tamo dovedeni, kao neko 5 njih je dovedeno kao prijatelji počasnog predsjednika Ivana Ćurkovića. Znači, to je zvanično obrazloženje. Prijatelji počasnog predsjednika Ivana Ćurkovića. I onda odjednom, ajde. Pa ih je 30 dovedeno kao, ne piše nigde kao bivši legende Partizana, nego piše kao prijatelji kluba, koji ih je predložio kako su uči, niko ne zna. Mislim, svi znaju, ali nema zvanično. Svašta se tu radilo. I onda je doveden Mijat, a što je najinteresantnije, jedini Mijatov uslov kad je ulazio u klub i kad je prihvatio funkciju bio je da sa njim u klub uđe Danko Lazović. Jedini Mijatov. Da bi danas njih dva bila dijametralno suprotnim pozicijama. Ali zašto je tako? Evo. Zašto? Zašto nam je... Opet ćemo se vratiti na uzročnih problema kao što je u Savezu. Zato što je sistem takav kakav je sistem. Sistem je svuda. Zašto nije bilo nikada političke volje da se, ako se već moglo prodati u zemlji, šta se sve prodalo od preduzeća, od svega, zašto nije bilo volje nikad da se sportski klubovi privatizuju? Zbog čega? Nije bilo pametnih ljudi da napišu zakon, Partizan vredi toliko, Crvena zvezda vredi toliko. Akcionari su igrači koji su donijeli toliko trofeja, koji su osvojili to, svaki trofej košta toliko, onaj ko kupi ne može da sruši stadion, da napravi onaj tržni centar. Zašto? Mislim, zašto nije lupam uslove, ne... Zašto nikad nije bilo političke volje? Jeste. Zato što se zna kako se manipuliše širokim narodnim masama i šta znače navijači, pogotovo za ovu vlast. Jeste. Prema tome,
plodno tle sa jedne strane, sa druge dok je strane god regrutacija. Dok je god tako, a vrlo prosto. Znači, ako si mogao prodati, ne znam nija šta, elektroprivredu nisi, ali šta si sve prodao, onda i ovi klubovi, pogotovo ovi manji klubovi u koje je lakše uložiti i sve i koje je lakše staviti na nogu. A ovi su sigurno atraktivni i ne bi mnogo vremena prošlo da se to uspe da se privatizuje. I dok god ne znaš ovako ko rukovodi, ko drži to, mislim ne znaš, ali neće biti sreće, pogotovo s Partizanom. Jer to je pokojni Duško je ponovio to gde god bi gostovao u intervju da mu je rekao Toma Nikolić, Dule, spremite se, ovaj obećao da će vas ugasiti. Da. To je ponovio, nije to moja rečenica, nije to moje saznanje, to je on rekao u svakoj emisiji koju je gostovao 2012. 14. kad je Dule bio predsjednik sportskog društva. JSD, jest. On je to njemu rekao, kaže Dule, spremite se, ovaj će vas ugasiti. I ne doživi da mu vidi leđe. I ne doživi. Tako da to sutra je opet neko, eto i zatvorili su i za javnost, skupštinu koja nikad u istoriji nije bila zatvorena za javnost. Da. Dobili smo poziv, Dođi na konferenciju za štampu, ja ću ti reći šta je bilo. Jest. I onda se opet... Znači to nikad nije bilo isto, evo ti znaš Srki isto, nikad se to nije dešavalo da novinari ne mogu da uđu, nego novinari su bili na skupštini, ja sam bio na skupštini. Bilo je da ne možeš na upravnim odborima, to je bilo, da sačekaš da izađe Zeka, da kaže šta je bilo, ali od skupštini to nikad. Nikad. I onda samim tim otvaraju ogromno polje za manipulaciju, da se narednih 2 mjeseca piše ko je šta rekao, ko je šta glasao, kako je bilo, ovo ono. I onda umjesto da si koncentrisan na prelazni rok, na nešto, oni opet će da mi pričaju o monitoringu, blago nama, država nam je dala za monitoring. Jeste, kao imamo. A što će oni ispast prvo kolo kvalifikacija od bilo koga koji naleti ove godine, to nikome ništa, to nema veze. Nego eto, dala je država, bravo za državu, dala nam je pare za monitoring. Bilo je i kolega koji nisu razumeli najbolje to da nisu pozvani na skupštinu, kao što je do sad bio slučaj, pa je morao Partizan dodatno da se oglasi novinarima koji prate Partizan, da kaže kolege, pošto neki od vas nisu baš najbolje razumeli, pošaljite podatke za konferenciju, a ne, kaže, akreditovanje, dakle nije za skupštinu, već za konferenciju koja će biti održana posle. I tu je onda nastao naravno šok totalni, kao pa dolazim šta, da bi mi ispričali, da bi mi vi prepričali šta se dešavalo. Onako kako vama odgovara. Strašno. Vaterpolo. To je tvoj fah. To ti je užas. To znači... Ja mislim, ovo, samo da podsjetim, znači ovo je prvi put u istoriji srpskog sporta, da ne kažem sporta na ovim prostorima, kako god da smo se zvali, da je taj broj reprezentativaca rekao da neće da nastupa za reprezentaciju. To se nikad nije desilo. To je katastrofa epskih razmera. Je to katastrofa da posle saopštenja igrača bude pa nije to 11 reprezentativac. Ovi neki nisu bili pozvani za taj neki kvalifikacije, za taj neki marginalni svetski kup koji je totalno nebitan ovo leto, nego FINA nije imala šta jer je cijelo leto prazno bez pa bukvalno malte neprijateljskog. I onda je bilo ajde da to organizujemo u Australiji, mogu da putuju, nemaju sad ovo ono, pa ajde da je taj neki svetski kup, kao da se igralo nekad ranije, sa njega se išlo na olimpijske igre, sad to nije više taj kvalifikacijeni taj. I onda je on naravno na tim kvalifikacijama u koje nema imperativ nikako doveo 6-7 novih igrača kako su u vaterpolu uvek i radilo, razumiješ? Da prošli bazu.
takva takmičenja koristiš za to. Ipak još za 2 godine da će neko možda od tih mlađih koji su se nametnuli tu iz Evropsko u Beogradu, da se nađe, jer to je sport gde nije odnos prema kapici bio onakav kao što smo danas videli u fudbalu. Znači uvijek su se neka šansa grabila oberučke. I onda oni u tom saopštenju kasnije kažu, pa nije 11 reprezentativaca, ovih 6 nije bilo na spisku. Dobro, ajde, nema veze. Onog trenutka kada je, znači i tu je Skupština bila marginalizovana, ta izborna, jer su 3 dana pre Skupštine predstavnici klubova beogradski bili u Skupštini grada kod gradonačelnika, koji im je obećao da će im dan poslije Skupštine biti uplaćene sve pare koje im grad duguje u onom godišnjem koliko ih je sleduje i to. Ako glasaju za Sora. Odnosno, čak je bila i priča da ukoliko ne glasaju protiv, znači možeš biti uzdržan i ovo i ono. I naravno na Skupštini jedan čovjek je valjda bio uzdržan, jedan nije glasao, ovi ostali su glasali za ovoga i čovjek u prvoj emisiji sutradan ujutro izađe i kaže da je osvajanje olimpijske medalje i evropskoj zlata bila trenutna inspiracija. Može li mi to iko više objasniti? I to ne kaže čovjek koji je bio predsjednik penzionera ili koji je bio... Nego kaže čovjek koji je branio za tu reprezentaciju, koji zna sistem rada, koji istina bio je rezervni golman, nije bio standardni. Ali, znači, bio je unutra, vidio je to iznutra stranje, pa kad je video da neće više biti ni rezervni, onda je otišao u Brazil, da bi igrao na olimpijadi u Riju, jer je u Riju Brazil se kvalifikovao bez kao domaćin. Tako da mi zaista više ništa, ama baš ništa više nije jasno. Mislim, znamo svi da je Slobodan Soro, kako to su ga nazvali, nisam ja to, imam ja tu uzrečicu, trbuhozborac gradonačelnika. Tako da on je ono što mu kaže, to je to i eto. Strašno. I sad ti ostaje da vidiš šta će tek da se desi u međuvremenu i šta će biti sa tom ekipom, sa igračima. Suludo. I kako onda? Poslije toga je najprije selektor povukao nogu, što je normalno. Jer ako neko poslije 3 mjeseca krvarog rada za olimpijadu, nespavanja, znaš i sam kako su otišli tamo, jedan novinar ih ispratio, ja sam prvi ovdje lajao da nema šanse da će doći do medalje, da nemamo ovo ono, oni su iz ničega, iz pepela se popeli na 3 puta za redom budeš olimpijski šampion. I ti kažeš da je to trenutna inspiracija. Znate. Da, ja bio u Parizu, ono kad smo dobili Grčku, šta je bilo u četvrtfinalu sa onim golom, u zadnjoj sekundi, gde mi oni kažu, brate, ovo uzimamo. Posle svega toga. Ma daj. I onda dođeš ovdje, kažeš trenutna inspiracija. 12 godina si olimpijski šampion, realo. Mislim, sa momcima koji su bez greške, koji ti ne možeš reći, bili su, napili su se, drogirali su se, izlašili su, napravili, potukli se. Svako prvenstvo, i ono koje smo gubili na peterce medalju, bili četvrti, u zadnje dve, bili su 2 puta četvrti na svjetskim prvenstvima, baš su gubili te neke utakmice za medalju na nesrećan način, nisu nikad rekli, čestitali, rekli idemo dalje, ovo, ono, ja ne znam. Mislim, vaterpolo je izašao na neku granu gdje ti imaš 7-8 reprezentacija koje jedne, druge mogu da dobiju. Drugo, u vaterpolu se u zadnjih 5 godina do 7 toliko mijenjaju pravila u našu štetu, da bi što više nas, pa opet ni to ne pomaže, jer tim promjenama pravila u vaterpolu rukovode Mađari, onaj čuveni Kemelji i ovaj Molnar, onaj što igrao centra za Bečej, on njih 2 sad rukovode time. I oni traže, usklađivaju bukvalno pravila tamo gde su oni jaki, a gde pokušavaju da Srbiju oštete. Dobro, sad, samo Srki, to ti je priča, znaš, njihova da oni hoće da izjednače vaterpolo
da bi što to je više to. reprezentacija kao bilo u toj konkurenciji, što moram da priznam im polazi za rukom, u smislu, evo što si ti rekao, imaš 7-8 reprezentacije koje svako može da dobije sad. I ti ne znaš više, znaš, ono, ko će i šta će da iskoči. Stvarno si, ono... Drugo, ja moram da kažem, bio je blizu vaterpolo da bude izbačen sa olimpijskih igara, jer su procenili da je jako mali broj tih ekipa bio, bukvalno Mađarska, mi, Hrvati i otprilike to ti je to. I to je u odnosu na cele olimpijske igre koje treba da budu za ceo svet i tako dalje, to je premali prostor taj na kome se to igra. Međutim, to je isto počelo da se menja. Drugo, velika stvar je bila što su na zadnjoj olimpijadi u Parizu vaterpolo je bio poslednji događaj, poslednja stvar na programu. Onaj bazen je bio pun, bilo je 14.000 ljudi na bazenu. Znači, to je bio spektakl, to je bilo ludilo totalno. Plus ono mi, Hrvatska, ajde kao malo još ono, jeli taj rivalitet i sve je prošlo super i sve, ajde, mi smo dobili, i ovi su bili kroz korektni sve, ljudi su bili oduševljeni. Svi su bili oduševljeni, ovi iz olimpijskog komiteta su bili oduševljeni, ne naši, nego međunarodnog. Znaš, kao ovo je bre strava, ludilo. I tebi praktično ostade ti vaterpolo na olimpijadi koji je bio blizu da ga šutnu. Plus sad se igra u Los Angelesu, vaterpolo u Kaliforniji popularan, inače igra se tamo po univerzitetima. Pričali su mi ljudi koji su igrali onu utakmicu, koji su bili članovi jugoslovenske reprezentacije 84. u Los Angelesu. Kažu da nije bilo glumca i slavne ličnosti iz Hollywooda koja nije bila na tom finalu. Kad smo, u stvari tad je bio turnirski sistem pa nije bilo finala, ali zadnja utakmica, da. 5-5, da. Tako da ima i to će, biće. Ali kažem ti, ovo zaista da su najveći naši protivnici u bazenu hteli da se nešto slično uradi, ne bi ovako uspeli kao što, ja ne znam, majke mi, da li se to sve nešto radi namerno, da li je tolika ta sujeta kod tih ljudi, preovladava zdrav razum. Oni pod jedan misle da su nedodirljivi i pod dva misle, evo sad kad smo pričali o olimpijadi, ista ti je stvari sa olimpijskim komitetom, došao je Dejan Tomašević za predsjednika, ti si spomenuo kako je izabran bez kontrakandidata, svi su digli ruke i to ti je to, aklamacijom praktično, ja sam bio na izbornoj skupštini, ja svi glasamo, digli ruke, svi bravo i kao eto izabran. A otišao... Da se to neće nekad zvati juče. I šta će onda svi ti ljudi? Kako će izaći? Kako će opravdati bilo kakav taj... Neće da pravdaju, ne interesuju ih uopšte. To njih totalno ne interesuje. Ti si izgubio, evo ti u tom olimpijskom komitetu, ti si imao ljude koji su bili tu po 20 godina. Koji su bili u stvari oni operativci. Znači uvijek je bio neko predsjednik, da li je bio Divac, da li je pre toga bio Ćurković, da li je posle bio Boža Maljković, tako. To je predsjednik, on ide po ovim kongresima, rukuje se, slika se i to sve. Ovi ljudi su iza koji rade, znači operativci. Što marketing, što organizacija, što kontakti sa drugim, što proveravanje onoga tamo gde idu naši, gde će budu smešteni, koji su uslovi i tako dalje i tako dalje. To su ti ljudi koji rade, znači, bukvalno 4 godine rade na tome. Radi i za zimsku olimpijadu, manje ima posla, naravno, i sve to. Za letnju ti imaš, po 100 sportista koji idu. Pri tome imaš sportiste koji osvajaju medalje. Znači, ti imaš strelce koji idu tamo negde da pucaju, a donose ti medalje. Pa imaš ove reprezentacije, vaterpolo, košarka, pa treba njih da organizuješ. Pa onda imaš ove atletike, Španovićka, ne znam, ovaj i onaj, pa onda imaš ove plivanja, pa čuda, pa... Znači, imaš tu puno veslači. To ti možda bolje znaš, a ja sam to čitao dosta, da ti ljudi su radili sjajan posao. Jesu. I od olimpijade do olimpijade da su radili sjajan posao. Jesu, stvarno. Evo, ne kaže neko, osim opreme, to je druga priča i tu su isto malo neke političke i to sve, kad smo prešli ovo na PIK,
što se tiče ono da kažeš smeštaja, uslova rada i ovoga, da li je neko nekad čuo da se neko žalio od olimpijaca, evo, od vaterpolista, košarkaša ili ovih pojedinačnih strelci, atletičari, neko, da se neko žalio na uslove da kaže mi ovde nije nam, ne valja, ne možemo da treniramo nešto. Niko se nikad nije žalio. Zašto? Zato što ljudi rade posao. Spremaju se bukvalno 4 godine. Bili su, evo, za Pariz, ja ne znam, ja mislim 10 puta da su išli u Pariz. Ciljano. Znači, idemo da proverimo ovo, idemo da se proveri ovo, idemo da dogovorimo ovo. Sve je ono što se kaže pod konac. Znači, sve mora bude perfektno. I bilo je sve perfektno. Niko se nije žalio ni na što, ni na jedno od tih stvari. I šta sad? Dođe ovaj i krene raspad sistema. Menjaju se ljudi. Krene da menja sve. Da, zato što se menja. Znamo svi kako ide u svim sferama društva i svim institucijama i svemu. Dođe ti taj neki koji je postavljen od ozgo i, brate, ajmo svi ovi, ćao. To što si ti stručan, to što radiš tu toliko dugo, to što znaš taj posao. Zamisli čoveka koji, brate, 4 olimpijade sprema za redom. 16 godina, brate, radiš to. Da. I to si išao i u Rio, i u ovamo, i onamo, ne znam gde sve. Pa čekaj, pa valjda znaš to, brate, kad si 4 puta prošao istu stvar. Istu stvar i znaš tačno gde mogu te zeznu i šta može bude problem i šta da uradiš s ovim, šta ako ti nude ovo, ti kažeš nećemo to, dajte nama ovo i tako dalje. I ti kažeš, ma brate, sad moja ekipa dolazi tu, nije to što ti kažeš, nego što ti oni kažu od ozgo. Znaš, ovde mora bude ovaj ćemo ovde, ovaj ćemo ovde. Generalnim sekretarom dogodilo. Video si sam, eto. Video si sam. A to ti je ključna pozicija u... A to ti je, naravno. Naravno. Pri tome ja nisam nešto bio ni ljubitelj ovog prošlog generalnog sekretara u smislu da ga ja sad nešto obožavam i ne znam šta. Aldo je profesional, znao posao, brate. Znao posao, znao jezike, znao ljude, kontakte, već imao sve. Užas. Nema šta, bukvalno što kažu okrenem telefon. Jel problem neki? Sad ću okrenem telefon, znam kako ga zovem. U redu je. Znam ga već 15 godina. A sad raspad. I tako ti u svakom sportu. Tako ti, evo ti Soro. Vertikala i eto. Evo ti, došao si do košarke, ista priča ovo sa ovim, sa Čovićem. Što se radi sa Skupštinom. Skupština, hoće smene, neće smene, hoće ovo, hoće ono, neće podršku, neće... Brate, i doći ćeš u istu situaciju da zoveš igrače za neku akciju ili za nešto i da oni kažu, ma brate, ne mogu. Tačno. Selektor Alimpijević, predsednik Čović, ma brate. Znamo svi šta se desilo u Rigi, znamo kako je tamo prošlo, znamo ko se nije oglasio ni po kojem pitanju, znamo ko nije dao igrače, odnosno ko nije podržao igrače da izađu i da kažu šta se dešava i tako dalje i tako dalje. Što možda očekuješ isto da bude. Bukvalno kažu, ma brate, ćao, zadnja loža. Teška povreda, ne mogu. I onda zašto nas nije bilo, eto zbog ovoga, reći ćete, negativni smo, nismo iznijeli ni 10% istine do sad koja je bila, i što je najgore, ne vidiš kako iz svega izaći, samo je još veće mulj, još veći glib i još veće ko zna dokle i kako. Jeste. I što je najgore, znaš, to propadaju. To su stvari koje se grade, evo ti, znaš, od vaterpola preko olimpijskog komiteta, pa i preko fudbala isto. Znaš, to su stvari koje se grade decenijama ili bar godinama. Godinama ti treba da to postaviš na svoje mesto, znaš, da se zna... Nije to preko noći da možeš da vratiš. A preko noći, tako je, a preko noći možda ga srušiš. Tačno. Tačno, ti uspesi, evo, kad pričali smo o vaterpolu, ti uspesi u vaterpolu nisu od kad smo Srbija i to, nego taj sistem u vaterpolu je postavio krajem 60-ih, početkom 70-ih godina Vlaho Orlić. Tako je, pa isto ti u košarci, brate. Profesor Aca Nikolić postavio sve to, brate, eto, tih krajem, sredinom 60-ih. I to se ti si gradio onda. I dok su ti ljudi baštinili sve to, mi smo imali rezultat. Onog trenutka kad je počelo to da se omalovažava, da se to seče, da se uvodi neka nova pamet, gotovo
sečeš ljude, što je najgore, znaš, nije to samo da ti sad tražiš nešto, ajde da budemo moderniji, ajde da ovo, ajde da ono. Nije to poenta. Evo, Nemci su moderni, pričam konkretno sad o košarci. Nemci su moderni. Nemci su, onako, da kažeš, drugi pristup i neki drugi novi načini, brate, oni svetski i evropski prvaci. Znači, nije problem u pristupu da modernizujemo, da promenimo, ajde, nećemo više fazon 60. što smo gajili od tad, nego ajde nešto no. Ali ne, ti rušiš sve. Ti menjaš ljude koji znaju kako se radi. I sklanjaš i dovodiš neke svoje poslušnike i kako već, koji pojma nemaju ni kvalifikacije, ni tišta. Ali nema veze, bitno je da su... nego gurneš nekoga, onda ti kao kukavica, kao što je to Dača objasnio, bio je na 2-3 televizije u istom danu, pa je to fino objasnio, sakriješ se iza. I ne znaš koji je sljedeći potez toga, jer tako oni radi. Znači... Znaš, i onda što nas nije bilo ovoliko? Pa zato što nemamo šta dobro, kažemo osim da kukamo, da pljujemo, da, znaš, i meni je muka isto, stvarno. Šta dolazim ovdje i pričam, ko papagaj, ponavljamo istu stvar. Znaš. Nije nas bilo par meseci, a nismo promijenili retoriku ni za jednu reč, jer bukvalno se ništa dobro nije dogodilo. Ništa. Da, evo, baš smo pričali pre podcasta, šta je to pozitivno što se dogodilo, da kažeš, u našem sportu. Evo, ja mogu kažem jednu stvar, rukometaši su se plasirali na svetsku. U ovom dvomeču sa Mađarskom. Teško je bilo, bukvalno za jedan gol, ono da kažeš u zadnjim sekundama ili kako već hoćeš. Realno teško je bilo zato što su Mađari do sad, gledajući prethodne godine, je ovo bolja ekipa. Pa bolja su ekipa, da. I više se ulaže u taj njihov rukomet i liga im je mnogo profesionalna nego naša. Jača, igra mnogo stranaca, taj Veszprém svake godine igra ili je na Final Fouru ili je blizu Final Foura. Znači, to je zaista podvika. Jeste. Plasma na svetsko, to je podvika. Potpuno se slažem. I to je, da kažem, to je ona stara priča, znaš, nebitno šta će biti sad na svetskom. Brate, tamo si, plasirao si se, to ti je po meni premija, daj Bože da urade nešto, naravno, voleo bi, ali... Taj Španac što je došao izgleda da zna čovjek posao i imaju sad dosta pola godine vremena da se tu i radi malo nešto i vidjet ćemo. Da. Eto, i to je otprilike jedino što je bilo pozitivno. Šta imaš drugo? Znači, Zvezda i Partizan, vidjeli smo kako su prošli u Euroligi. Partizan se posle kao nešto malo digao, Zvezda koja je bila na korak, već smo se spremali na Final Four za Atinu, najozbiljniji ljudi, ja sam pričao sa ljudima iz Zvezde, iz upravnog odbora i sve, gde smo već dogovarali kad se ide, znaš, pa smo čak bili dogovorili kao ajmo da odemo 5-6 dana, ajmo vikend prethodni da se ode dole, malo onako što se kaže da se smestiš, da se opustiš, da sve, gotovo je bilo. I odjedan put krah, znači totalni, kad je bilo da kažeš ključno, eto da dobiješ 2 utakmice i da prelomiš i eto budeš... Dogodilo se kao da se tamo dogodio Željko Obradović. Da, bravo, a ne u Partizanu, bukvalno preokret na lošije ovamo, preokret, ajde da kažeš na bolje, kako već ovam. Toliko da se dogodi, ne znam, ne mogu ga nazvati ni pad, nego jednostavno neka promjena u rezultatima, u igri, u odnosu, ne znam. I onda to, kako to već ide, onda to vuče jedno za drugim. Vuče neuspjeh u ABA ligi, vuče neuspjeh u to ne mogu nazvati ni Super ligi, kako se zove, Final Four. KLS, Final Four. Pa dobro, vidjeli ste i sami da deluje mi da ni jednim ni drugi nisu hteli baš ni da prođu. Da. Bukvalno tako. Kad pogledaš koliko je zaista uloženo u tu ekipu, i jednu i drugu, ali čini mi se čak i u Zvijezdinu malo jače, da je toliki broj stranaca, toliki broj kvalitetnih stranaca, toliko ulaganja i da se završi sezona bez, a i nije, ima trofej kup Radivoja Koreć. Ali složit ćete se da je ispak neuspjeh. I jedni i drugi, mislim. Iako Partizan osvoji ABA ligu, isto je sezona, ne može se sazvati pod uspešno.
Da, mislim, tu generalno po meni ne bi bio Partizan uopšte favorit s obzirom na Dubaj kako je igrao. Je sad jedno što se kod Dubaja promenilo ovo i sa selidbom i sa svim ostalim situacija, promena trenera, vidio sam da su pristali da igraju u Dubaju. Da, pristaje Partizan da će i to je prednosti u principu za Dubaj, da kažem, i tamo situacija nije baš kao što je bila početkom sezone i skroz je drugačije, pa sad vidjet ćemo da li će im nešto značiti ili ne. Više su igrali maltene van Dubaja nego u Dubaju. Javio se Paunović, evo, posle meča postavio je Fudbalski savez video izjavu, kaže, utakmica za zaborav, jako bolan rezultat u drugom poluvremenu kada smo najbolje stajali, imali isto takve šanse, u stativu koja je mogla da uvede meč u željeni tok, primili smo gol, svesni smo bili opasnih tranzicija rivala i kad smo izgubili strukturu pri dodavanjem u napad, platili smo cenu i drugim golom, međutim, kaže da se nada boljitku, kaže na planju požrtvovanja momci su bili izuzetni i dali su sve od sebe. Jesmo mi gledali istu utakmicu. Tada završio citat Paunović u porazu Srbije ne od Holandije, nego od zeleno-rudskih ostrva. Kaže, moramo da radimo sa ovom... Iz te izjave ne vidiš da si igrao sa afričkom ekipom koja nije ni u 10 onih prvih. Ima Paunović poruku za nas, kaže, nedostaje nam je zrelost, ne treba dizati buku. Moramo da idemo dalje. Prolazimo kroz jun, težak period za našu reprezentaciju s obzirom na okolnosti, sad je vreme da savijemo vrat i radimo jače u pravcu izlaska iz ovog momenta. Ja ti kažem, ja i ti smo bili veliki optimisti i verovali smo u njega, ali on je očigledno se uklopio u aktualnu situaciju. Tako da... Ne znam, evo ja kažem, očigledno nismo gledali istu utakmicu, ja ne znam šta drugo da kažem. Imao je tu hipoteku izgrađenu na tom Novom Zelandu. Mislim da... Davno je to bilo. Novog Zelanda neće još dugo niko sećati. Pa neće, evo ja sam već, ne mu kažem zaboravio, pošto je naravno ogroman uspeh, ali džaba, brate, nova istorija se piše. Možemo mi njemu da budemo zahvalni za sve što je uradio, ali sad si na ovoj funkciji i, znaš, od stare slave se ne živi, kako već. Da, Milan Vukadin kaže, vaterpolistima svaka čast, jedini su jasno kazali da ne pristaju. Zašto košarkaši ćute o Rigi, zašto Đoković ne kaže zašto pobeže u Grčku, zašto? Pa eto, to je to što pričamo stalno. Sve to. Mislim... Počeli su po komentarima da se svađaju. Pa dobro, šta, nismo mi tu da bi se svađali, nego da bi pokušali narodu objasniti neke stvari koje svi znamo, a koje svi ćute i koji svi klimaju glavom. Mislim, daj Bože, sve je više ti koji ne klimaju glavom i koji se ne slažu s tim, ali i dalje je to daleko od toga da bi se regulisale stvari, da bi se promenila ta vertikala koja ide od vrha i koja se meša u svaku moguću stvar. Ja mislim da ovako kako se ide u srpskom sportu, znači ti si pomenuo taj rukomet kao jedini svetao trenutak u prethodnih, koliko nas nije bilo, pola godine, 7 meseci. Ovako kako se ide, ja ne vidim dobro za srpski sport uopšte, a da ne govorim za fudbal. Eto, možda to bude neki plasman Zvezde u Ligu šampiona, ali to će opet ovo leto biti ogromna ulaganja, ogromni dolasci, ogromna priča. Vidjet ćemo. Pazi, Srki, ja se slažem da je to velika stvar kad se ti plasiraš u grupnu fazu Lige šampiona. Da ne pričam još ako prezimiš, jeli, posle ove grupne faze. Znači, to stvarno jeste. Tu nema dileme. Ali to je samo jedna stvar. Znaš, to ti je samo jedna mala zvezdica. Gde je sve ovo ostalo? Znaš, a bojim se da ćemo se svesti na individualne uspehe, ala nole, gde ga... I toga će biti sve manje i manje.
Pa, vrlo moguće. Vrlo moguće. Vidiš da to je samo sad se svelo na neki porodični najpre talenata, onda porodičnu zaluđenost. To je bilo kod Noleta slučaj, sad je to slučaj s ovim Topićima. Da, bukvalno da bi tako. Izveo u tim nekim sportovima individualnim, prvo moraš imati struku, a i tu se urušava sve kod nas i u ekipnim i u pojedinačnim sportovima. Struka ne može da prati, čini mi se. Pa nema kad je sklonjena struka. Izvadnje talenta, mi smo sportska nacija, mi smo i dalje sportska nacija i pored svega što se dešava u ovoj državi, neki klinci igraju u basket i dalje dobro, neki, sad, na sve ovo što se dešava kod nas, pojavio se taj NIL, taj NCAA koji sad daje ogromne pare. Dobro, evo sad su malo to stopirali sa ovom pričom, ko nije čuo da je... Neko sam čuo kolike su to ugovori. Da, nego su zabranili igračima koji su imali bilo kakav profesionalni ugovor da idu u NCAA. Nije to bio problem za nas je problem bio ti mladi što su išli, što te... A dobro, išli su mladi koji su, znaš, bilo je neki koji su već potpisali neke prve profesionalne ugovore, stipendije, ovo, ono, levo, desno, pa sad tu malo možemo da se izvadimo malo, ali malo. A ovo će da ti idu će ti klinci koji bi trebalo sa 16-17 da počnu da prismrde prvom timu, sad ti neće biti prvog tima, nego bit će NCAA i doviđenja. I onda ga ti posle zovi u reprezentaciju. A da ne pričamo o zvanju u to, igranju nekog Final Fora ili nečega. Nijedne naše velike košarkaške zvezde u zadnjih 20 godina nije vodio preko NCAA, složit ćeš se. Svi su bili tu, svi su uradili prvi uspeh u klubu gde su ponikli. Tako je, Srki nije vodio tu u zemlji. Nije vodio ni preko NBA-a, a ne preko NCAA-a. Nego su svi ovde dokazali prvo, pa onda otišli u NBA. Pa onda u Evropu. Pa u NBA, tako je. Ajde, možda je Divac otišao direktno u Lakers-e, a ovo ostali su prvo po Evropi, pa bi su onda otišli u NBA. Ima par komentara samo koje, prvo Dejan Josipović kaže, ne znam zašto pljujete čoveka, misli na Pauna, kaže, Srbija igrala sa B, a možda i sa C timom. Vidite da glavni igrači nisu došli. Pa, brate, ali nismo igrali protiv Nemačke. Ili Španije. Nego smo igrali protiv Zelenorodskih ostrava. Pa koji ti tim treba za Zelenorodska ostrava bar 0-0 da odigraš? Koji tim? Za ovu ekipu, i ja sam ti rekao danas, idealan je protivnik bio za ove momke koji su danas... Slažem se, potpuno slažem. Idealan da zgrabe šansu i da kažu, jesmo, to smo, imamo muda, daj da odigram za Grišću, igramo u met. Ali ne, mislim, to je ono što smo rekli, kao da im je potpuno svejedno, hoće li ga zva za sledeću utakmicu ili ga neće zva za sledeću utakmicu. Onda kaže isto Dejan Josipović, kaže, ako sada, na primjer, da ode Veljko, što bi išao Veljko? Nemaš šta, ti nemaš koga drugog ni da dovedeš. A da ne pričam, što bi išao? Tek je došao, realno tek je došao. Potpisao dobar ugovor i šta bi on sad, nije on, neće ići on. Ali je muka da to što je on možda imao u planu da uradi, neće moći da uradi. To je problem. To je ono, i što je pristao na to. I što je pristao na to. Tu ga je neko prevario, tu mu je neko rekao imat ćeš odrešene ruke, a nećeš imati, ne možeš imati odrešene ruke ako... Marko Bilanović isto kaže, moram nešto da dodam, Paunović je ubacio većinu mladih igrača koji su igrali protiv Engleske i popili 9 komada, ako se sećate te utakmice, mislim u Milanovcu da se igrala, kaže, ovo danas je rezultat kvaliteta tih igrača. I to dosta da govori o našoj ligi i školi fudbala. A pričamo već godinama da je problem naš škola fudbala, odnosno te fundamentalne struka, tako je. Kompletan sistem napravljen. Tako je. Eto, tako da se slažemo i sa Markom. Malo pljuvanje po Vidiću, kako nikad ništa nije dao reprezentaciji, dao je Manchester Unitedu, tamo je imao svoje ovo tipa Runija i Ronalda i Rio Ferdinanda i koga već. Želimir kaže, gledao sam Meksiko, ubiće nas.
I ja verujem još... To je najgore od svega. Mi smo pričali, ti si pričao o nadmorskoj visini i ja sam pominjao da oni hoće atmosferu, ali nije niko pomenuo Meksiko koji ima odličan tim. Meksiko koja je odlična reprezentacija. To je problem. A koja će sigurno u prvi 45 minuta istrčati s onom ekipom koja će početi svjetsko prvenstvo. Bravo. Sigurno, ako ne i 60 minuta, imaju odličnog selektora, tako da zaista najbolje moguće vreme u 4 ujutru da što manje da će gledati. Jeste, i imamo Anki Calić, kaže, mora se reći da je jedno FK Zvezda pravila uspehe u posljednjih par godina, pored grupnih faza pobeđivala ekipa od 300, 400, 500 miliona, Lille vredi 300 miliona i ja se generalno slažem sa tim i rekao sam svaka čast i... Jeste, ali nije ni Crvena Zvezda malo ulagala u zadnju... To jeste, ali dobro, nije ulagala to po 300 miliona, mislim, ajde da se ne lažem. 300 miliona nije, ali ne znam baš ni da li Lille vredi 300, ali dobro, ne. Ali ajde, da, ali jeste veliki uspeh, stvarno, i pobede, znaš, ozbiljne utakmice, protiv Citya, ne znam, znaš, mislim, generalno, bilo je svega, što se kaže. Sad imao si, sa druge strane si imao Partizan koji je bio na korak od Final Fora, čuveno sa Realom, šta je tu moglo da bude, ako gledamo to što kažemo posljednjih par godina, ali to je sve prošlost isto. To je prošlost. Od toga se ne živi. Tako je. Evo jedan dobar komentar Rasela, vidim, kaže, Pixiju su rekli da mu se niko neće mešati, pa je na kraju završio na stranačkom mitingu. Ne bi volio da to bude repriza, da se sad dogodi, zaista ne bi voleo, ali dobro, tu je i Pixiju dobro me krivac, tu nije i ova strana, ali je tako bilo, to se i dogodilo. Aleksandar Marinković kaže, nas bi pobedio Curaçao, pa sa ovakvom igrom danas bi. Su igrali, s kime su igrali? Sa Škotima, poveli su bili 1-0. To sam nešto bio malo uvatio prvo poluvreme, 1-0 su poveli bili. Nemaš, mi pocenjujemo, bre, znaš, jeste Curaçao smešno, bre. Pregazili su i poslije, dali su i valjda 3 komada. Pa dali su i nama 3 komada danas, Zeleno-Rtska Ostrava. Da, i ovi su dali 3 komada. Znači, možda bi igrali sa Curaçaom 1-1, možda. Možda. Evo, uskoro ćemo prijateljske sa San Marinom i Andorom. Tačno tako. A možda i tako i treba da se krene, da bi se možda gradio neki tim ili neko samopouzdanje ili neki kult ili ne znam nija šta, kako, na koji način, ne znam. Pravo pitanje da malo pobjegnemo iz ove naše... Teo sam baš da okrenem na gore, neko pitao, Radoš, kaže, kako je vaše mišljenje o reprezentaciji BiH, kako su oni uopšte otišli na svetsko prvenstvo, nema nikakav sistem, igrači im nisu bolji od nas, sve o svemu raspad sistema, ali ipak otišli. Do duše imaju kult reprezentacije i onda je stiglo ovo za Neymara i onda generalno, evo da spomenemo i svetsko prvenstvo, jer kreće za 10 dana. Pa ne, to oko Bosne, ja bi još dodao i da pola države navija protiv te reprezentacije. Tako da, zaista, jedan trenutak neobjašnjiv, ja ga ne mogu objasniti. Čekaj, izvini samo, Srki, ja sam gledao te utakmice, baraža i to, ali koliko sam vidio ima par naših, mislim, Srba. Srba, ima, da. Tu je trebalo da bude mjesto i za ovoga što u Zvezda igra zadnjeg vezno, kako se zove, pa je kao ispalo na kraj problem što je na nekoj utakmici Zvezda i Zenita valjda pevao himnu Bože pravde i da mu se tu onda gubi trag u reprezentaciji Bosne. Ali to su neke, šta znam, tako su mediji objavili, pogotovo ovi u Bosni. Ali zaista ne objašnjam, ja ne mogu objasniti to bez neke lude borbenosti, neke tamo je Sergej Berbarez slučajno seo na tu klupu. On je seo na klupu spletom okolnosti, prvo zato što oni valjda više nisu imali rešenja, tu su se menjali i ko je bio, i Savo je bio, i Halihodžić, i zvali su, oni su zvali nekoliko puta još Halihodžića, sad u zadnje vrijeme on nije htio da napusti nam ono i na kraju sjeo Spahić je doveo Barbareza jer su igrali zajedno, jer su ono
i čovjek je doveo 22 igrača. Ja prvi put kad sam ih čitao, znao sam Džeka, znao sam ovoga maloga što igrao za Partizan Baždara, koji je uzeo njihovo državljanstvo i otišao da igra za Bosnu. I ja ne znam da li sam još znao dvojicu ili trojicu ovako da ne bi kliknuo da vidim koji je, gdje igra i ovo i on. I video, imali su jedne kvalifikacije koje su jako dobro krenuli, koje su uprskali na kraju. Pobjegla i Austrija na prvo utakmica, da. Ali su otišli u baraž. I u baraž izvuku Wales u Cardiffu i izvuku pobjednika meča kući gde Italije bio. I eto. 0-0, 1-1, penali, pogode 5 penala, šutiraju momci od 18-19 godina penale. Da, bez razmišljanja. On ne samo da je napravio reprezentaciju s kojom su otišli, nego je napravio reprezentaciju koja će igrati 2 ciklusa zajedno, sigurno, ako ne i više. Ne računam Džeka. Džeko, dobro, da, jasno. Ovo mu je oproštaj i to je okej. Napravio je kult te reprezentacije. To zajedništvo je izbacilo Italiju. Nije on izbacio Italiju kvalitetom, tako je. Ne može mi niko reći da je on kvalitetnija ekipa bio od Italije. Ali ih izbacio na taj... To je jedini način bio kako ih mogu izbaciti. A što se tiče Neymara, to je zaista nevjerovatna priča. Ja sam mislio da će Carlo, s obzirom na pare koje dobija, neki dan su izašle plate, nisam znao da ima 10 miliona godišnje u Brazilu, najskuplji je selektor sa najvećim ugovorom. Šta je to za njih, Srki, ajmo realno, mislim. Pa šta je to za njih, mislim, za Brazilce da plate 10 miliona? Znam. Duplo ima više od Tuhela, razumiješ? Znam, nego razumeš Brazil 200 i kusur miliona ljudi. A to da, znam, selektora toliko, a ne... Da, naš sponzor jaki. Video si Brahma, ono... Evo, izvini samo, ko nije video reklamu njihovu, Brahma, pivo njihovo za svetsko, nek pogleda, evo, nek potraži Brahma, Brazil, nek potraži video, jer stvarno je ono spektakularno kako prave ljudi uopšte to. Čudo. Izvini, nastavi. I on je, ja sam mislio da će on tu neki svoj autoritet staviti u prvi plan kad je u pitanju Neymar i da će zbog kompletnog njegovog ponašanja i zbog te povrede i zbog svega izaći i reći to i to, da stavi se, međutim ne, on je zaista postupio šmekerski tu i odveo ga i u 22 i možda i neke momke koji su zakinuo, da odu, zakinuo zbog njega, ali cijela nacija i gura sad dalje. On znao ako udari na njega da će pokrenuti 70% nacije protiv sebe i pre prve utakmice. On ga je odveo, već se zna da neće igrati kompletan izgleda prvi krug. Ovaj je došao na okupljanje helikopterom, sam je sletio je sam u helikopteru, znači neverovatne stvari, ali čini mi se da je Carlito postupio šmekerski i da je još jednom pokazao zašto ima tu harizmu koju nosi i prvi put mi se čini da je najveći adut Brazila na svetskom prvenstvu selektora. Znači prvi put oni su osvajali titule i sa Skolarijem i sa onim Zagalom, ali nikad ti nisi, kad bi pročitao tim Brazila, znao ko je selektor dok nisi došao da vidiš, da klikneš. Uvijek si znao da igra Pele, da igra Zico, da igraju poslije ovi mlađi. Poslije Ronaldo, Ronaldinho, Romario, nikad. Ali prvi put sad čini mi se da im je selektor glavni adut da odu što dalje. Ne kažem da mogu uzeti to, čini mi se da imaju mnogo jačih ekipa na svetskom od njih, ali... Da, evo kaže Marko Milanović, ne znam jeste vidjeli spisak Engleske. Tuchel precrtao Arnolda, Palmera, Rashforda. To je čovjek isto mnogo rizikovao, čini mi se Fodena. Da je preuzeo je na sebe ogromnu odgovornost. Da li je to uradio namjerno da bi skinuo tu količinu očekivanja koja na Ostru čeka od 66. rezultat, vidjet ćemo, ali ja ne bi baš se tako lako odrekao ni Palmera, ni Fodena, ajde ovog desnog beka, to možda može... Trent, Aleksandar. Na njega misliš?
Ovaj što igra za Real, ovaj desni bek, njega ajde, a mada i on ima svoj neki kvalitet da mu možda iz neke utakmice iz prekida okrene, ali ovu dvojicu Palmera i Fodena to već ne bi tako olako. Mislim da je za njih u 22 sigurno bilo mjesta, je sad da li je stvarno hteo da to sad on na sebe usmeri svu pažnju, a da te igrače oslobodi toga, vidjet ćemo. Evo, naravno, čekao sam da vidim kad će izaći za Hrvate, ali ne znam. Kad je? A evo zadnje pitanje, lijep pozdrav iz Hrvatske. Kaže, kakve šanse da je... A kad izlazi, je izašao spisak? Njih 20, ovaj konačan? Da, konačan. Ja mislim da sutra, šta je danas, nedelja? Nedelja, a? Ne znam, danas ili sutra, da nije danas bi se pojavio. Ali svi su, ne, ali mora se znati do utorka u 24 je konačno da se znaju svi spiskovi sa brojevima. Ne. Znači, drugi je utorak. Pitao je neko gore za Ancelotija da li je bio selektor neke reprezentacije. Nije, bio je samo pomoćnik 94. ovo kad su igrali finale. On je bio u stručnom štabu tad. Sad koliko je tu imao uticaja on 94. i to je pre 30 godina, pa ajde kažemo nema tog selektorskog iskustva i svega, ali znamo svi šta ima, koje drugo ima iskustvo i u međuvremenu i mislim da je jedan od retkih koji može da se nosi i sa Brazilom i ovo što kaže Srki, znaš, taj šmekerski onako potez zvanja Neymara, koliko god se meni isto Neymar ne sviđao zbog celog tog hajpa oko njega i svega, a plus povrede realno, a opet evo ga je pozvao baš zato valjda da bi napravio tu koheziju u naciji pre svega. Verovatno je razgovarao i sa igračima odvojeno i objasnio im zašto je to bitno i ajmo. Tako da mislim da je napravio dobru stvar, sad da li oni mogu, mislim da mogu da odu daleko. Brazil je čudna ekipa, što se kaže, ili ne prođu uopšte ili kiksnu kao 7-1 protiv Nemačke na svom terenu. Tako da jesu. Prva njihova utakmica će dosta toga već pokazati. Imaju Maroko, to će biti zaista prava utakmica. Jedna od derbija tog prvog kola. Tako je. Šta smo još imali? Nemci, ne znam, čudni malo. Čudna malo ekipa sa ovim Nagelsmanom koji pokušava da to napravi, nešto povredio im se taj Gnabry koji je dosta njemu bio standardan na svi tim utakmicama, kvalifikacijama. Neće moći na njega računati. Opet je oslonac na tih 6-7 igrača iz Bayerna, čak i ovoga golmana sa 40 odveo da mu bude prvi. Riješio je tu u njegovu korist to da li hoće da bude ko će braniti. Vidjet ćemo, imaju dosta lagano, čim je Curaçao u grupi moraš reći da je dosta laganija nego drugi što imaju u grupi. Tako da imat će vremena da digne ekipu, da ih uvede, pa dosta će tu značiti već u 16. finala kako će se poređati onih 8 trećeplasiranih. Jer tu sad imaš onih 3 ili 4 uslova gde ide u koji onaj žreb na koga će da idu. I onda će i dosta taj kostur da odredi dalje, jer sigurno od ovih favorita neko će se kroz iglene uši provući i onda posle može da digne formu, pa vidjet ćemo. Da, neko je spomenuo gore kako je još zbog Hrvata i njihovog spiska i svega, oni možda nisu među favoritima ovog puta, opet gledajući rezultate unazad, ne možeš da se ne osvrneš na njih, jeli? Mislim, nije ih niko gledao u favorite, ja mislim ni pogotovo u Rusiji, a ni u Kataru poslije Rusije, pa eto dokle su došli jedno i drugo svjetsko. Jeste, Oni su se bili uvatili za glavu kad je Modriću polomljena jagodična kost, ali jednoga igrao je već i... Jeste, isto je bilo za Guardiola koji je slomio nogu, zimus. Jeste, ali i njega i on se vratio. I vratio se i odigrao.
Tako da vidjet ćemo. Španci? I oni, Španci, ja ne znam, mi smo gledali ono što igraju zatvorenih oči, što su toliko igrani, da je to uz ja mislim, oni Argentinci da i ta uigranost vuče, da će ih dovesti do zadnja 4 sigurno, a onda vidjet ćemo šta. Ali tu je dosta problem ovaj mali koji je povređen, koga on vodi svjesno da mu neće igrati prvi krug. Sad vidjet ćemo što će biti dalje. Jel ima neko ko može iznenadi, šta misliš? Pa jedna od afričkih ekipa sigurno, sad koja je to i to jedna će otići dosta daleko će otići. Da li je to Egipat, ne bih rekao, igraju dosta tvrdo, ali su dosta, koliko god to bilo glupo reći, ali dosta su neefikasni, iako imaju napred Salaha i društvo, ali da li je to ovaj Maroko, da li će na ovaj Maroko ostaviti traga ono čudno finale afričko sa Senegalom, da li je to obala Slonovače koja je neverovatan potencijal ima. Opet moraš da znaš da sem Nemaca koji su osvojili u Brazilu titulu, nikad evropska reprezentacija nije pobedila na američkom tlu. Ne. Tako da i to nosi nešto. Nosi. Evo, neko je rekao da će Meksiko biti dobar i ja vjerujem da će Meksiko otići daleko. Francuzi? Vidjet ćemo koliko je greška bila što nije Deschamps poslije Katara smenjen. Ili što mu se nije zahvalilo i doveden tada još Zidane. Ne znam koliko ima uticaj na ovoga Mbappea i šta će taj dečko da uradi tamo, koliko će on biti zainteresovan za sve, jer evidentno je da, iako možda ne znači toliko od njega, opet je tu, znači smeta nekome, da li smeta, da li ne smeta, da li će da gurnu. Vidjet ćemo koliko će onda. Onaj nemački neki, čitao sam ekonomista, imao je neki program svoj koji je pogodio zadnja 2 prvaka svijeta. Znači, pogodio je Argentince i pogodio je Francuze. I on sad kaže da će treći biti, da će sad prvi biti Holandija, da će biti prva. Ja mu baš ne vjerujem da će treći put da pogodi, ali vidjet ćemo. Dobro, pazi, Holandija na prošlom, oni su ispali od Argentine na penale. Ona čudna utakmica, da, mnogo čudna. Da. Tako da su blizu bili, jer eto, ako kažeš, ispali su od posle ko je bio prvak sveta, da su prošli njih, posle sa Hrvatskom. Bili su bliži nego Francuzi koji su isto na penale izgubili finale, ali bili su mnogo blizu. Tu opet ne smijemo zaboraviti ni Portugal, ali Portugal koji je dosta će imati umornih igrača, dosta ova osovina Vitinja i ovi su odigrali sad finale Lige šampiona. Onaj Bernardo Silva je za Jeste igrao isto do sad, da. 120 utakmica ove sezone, doće im ovaj Saudijske Arabije gladan trofeja, gladan golova, gladan kao što je uvek, koliko može on u 41. Vidjet ćemo. Oni su mi iskreno misterija. To mogu ili da budu eksplozija. Znaš, uzeli su euro, jeli? Da. Znači, znaju, mogu turnirski da igraju. Imaju sad ovog Martineza koji dosta bolje razume ih kao mentalitet i dosta je nekako, čini mi se da je napredovao dosta i on i reprezentacija od kojih je preuzeo. Tako da vidit ćemo. Dobro, imamo još tu Argentinu, samo da spomenemo kao aktuelne prvake, jeli, svetske. Njih nisam teo spominjati jer Scaloni tu nije ništa promenio u odnosu na Katar. Nema šta da mislim, stariji su, ali su ovi mlađi su iskusniji, jeli? Ali više nije mali tako brz kao što je bio pre 4 godine. I mali ima 3 sezone u ligi bez briga, tako da će i to možda na njega ostaviti traga i sad vidjet ćemo koliko će ovi ostali uspjeti to da nadgrade. Ali da će otići daleko, otiće sigurno. Moram da kažem, pošto sam gledao, bio sam u Kataru, Di Maria je bio jedan od ključnih njihovih igrača. Sad njega nema. A ne verujem da imaju pravu, da kažem, takvu zamenu, nekog ko tako može da odskoči, jer njega nije bilo, odnosno bilo ga na početku, onda ga nije bilo i onda je čovjek u finalu praktično odradio sve i bukvalno kad je on izašao, onda su Francuzi preuzeli inicijativu i
i eto za malo dobili. Tako da nemaju takvog igrača. Eto, iza njega su, što ti kažeš, je stariji Messi 4 godine i... 4 godine i vidjet ću. Dosta će uticati, kažu da će dosta uticati te vremenske prilike, pogotovo po Americi. Jeste, ljudi ne shvataju, i to iz jednog grada u drugi, da će uticati, baš kaže da će biti promjena dosta klime i... Klima je, ne mogu ljudi da shvate, ovamo istočna obala je katastrofa leti. Znači, to je vlaga, to je gore nego u Kataru. Znači, u Kataru je suvo bilo, jeste bilo ono 30 stepeni, prvo igrao su u novembru, decembru, jeli, to pod jedan, znači nije onaj pakao. Letnji jeste 30 stepeni, ali onako, drugo što je suvo. A ovde je vlaga 95% i 35 stepeni. Katastrofa. I nema lađenja na stadionu. Ja u Kataru bio na stadionu, brate, ladi dole sve. Ceo teren se ladi. I kažu da je dosta ta podloga tvrda u Americi na tim stadionima. Da, oni su stavljali travu, znači pravu, pošto je FIFA tražila, ali su je stavili sad. Na šta će to da liči za 10 dana, Boga pite. Eto, momci, ispuni smo sat i 40 minuta, proletelo je stvarno, a promenili smo, prošli smo kroz mnogo tema, eto, i fudbala, i reprezentacije, i košarke, i vaterpola, i Zvezde, i Partizana, i košarke, i eto i drugih sportova, rukometa, i na kraju se zaustavili na svetskom prvenstvu. Jedino što možemo da vam obećavam, evo neko pita na kom stadionu će igrati naši protiv Meksika, rekli smo na početku u Toluki ćemo igrati na stadionu koji je na 2700 metara nadmorske visine, pa ćemo tek da vidimo kako će to, na šta će to da liči. Još 2 pitanja, pozdrav kad ste ponovo uživo. Evo, obećavamo da ćemo se javiti vrlo brzo, šta znam, možda već sledeći vikend kao neki uvod pred svetsko prvenstvo. Drugo pitanje, zašto vas dugo nije bilo, i to smo isto spomenuli tokom podcasta, zato što se ama baš ništa dobro nije desilo u srpskom sportu. Uglavnom je sve bilo više nego negativno i nismo hteli da mračimo, jer jedino što možda pričaš u ovim podcastima je kako je sve najgore na svetu. Neko kaže, hoćete li live raditi posle Meksika? Taj Meksiko u 4 ujutru, u petak, tako da teško. Mislim, radit ćemo, evo, pretpostavljam sledećeg vikenda, pa ćemo se osvrnuti i na tu utakmicu dok dođu izjavi i sve, i taman da pogledamo malo sve i sad će se već znati i spiskovi svi. I doći će već i reprezentacije tamo. Tako je. Biće mnogo prijateljskih ovih završnih. Biće nas. Tako da, eto. Neko je kaže, jel vam krivo što ne idete u Sad jer nema naših? Iskreno, naravno da jeste. Išli smo i u Katar i u Nemačku. Nismo išli u Brazil kad nije bilo naših isto. I generalno ne idemo kad nema naših. Ja sam bio na Euru 2008. kad nije bilo naših u Austriji i u Švajcarskoj i mogu vam reći da to nije to. Drugo što nije, da kažem, nije ni gledano. Interesuje ljude, naravno, fudbal i to, ali nije to taj nivo uopšte interesovanja kao kad smo... Euforije nema. Tako je, nema te euforije, nema... Da li je euforija opravdana, nije, to je već drugo. I naravno se ne lažem, imate i taj finansijski moment, jeli, kako ti da opravdaš da se širiš po Americi, Kanadi, Meksiku mesec dana, a naši ne igre. To je nemoguće. Tako da, eto. I ove godine biti još gore što se tiče valjda i papira i svega, i tamo putovanja i... Tako da, eto. Sve u svemu, čujemo se ubrzo. Drago mi je što vas je bilo ovoliko puno, iako nas dugo nije bilo. To valjda znači da smo vam nedostajali i to je lepo videti. Nadam se da Iran treba da ide, evo još neko pita. Da, idu definitivno. Tražili su samo da budu smešteni umesto u Americi, da budu smešteni u Meksiku, pa odande da idu na utakmice.
tako da bi trebalo da bude sve okej. Ja mislim da će... Oni su tražili da se da Jeste. utakmice, ali to im nisu izašli. Pa ja mislim da je to već prevelika logistika, onda imaš i ovu drugu reprezentaciju koja kaže, brate, ne mogu, znaš, meni je odlučeno da igram tu i tu, ne mogu, ja sad se selim 5000 km dalje, ajde. Tako da eto. Hvala vam još jednom što vas je bilo ovoliko i čujemo se uskoro. Ćao ljudi, prijatno, veliki pozdrav.